To je Ratko Mladić. Mr. Mladić, generala i ratnog komandanta Vojske Republike Srpske Ratka Mladića, na doživotnu kaznu zatvora danas je osudio Haški tribunal. Mladić je osuđen po 10 od 11 tačaka optužnice za genocid u Srebrenici, zločin protiv čovečnosti, istrebljenje, zločin protiv civilnog stanovništva, ubistva, kršenje zakona i običaja ratovanja, deportaciju i nehumano premeštanje civila, terorisanje, protivpravne napade na civile i uzimanje talaca. Da li znaš zbog čega je osuđen Ratko Mladić i ko je uopšte taj čovek? Pa znam da je osuđen zbog nekih zločina, valjda ratni zločin, ne znam tačno gde, recimo u Srebrenici, da ne lupim, ali ne znam, ne interesuje se puno za politiku, tako da ne mogu kaži neko konkretno mišljenje o tome. Generalno se nisam previše interesovao za Haški tribunal i njegove procese nakon što je Slobodan Milošević umro tamo. A za Ratka Mladića znam da je, danas sam čuo, da je osuđen na doživotnu robiju zbog ratnog zločina u Srebrenici. Pa mislim da sam čula za dotičnu osobu, za čoveka, i da je bio valjda političar ili tako nešto, i to je to, mislim, ništa više. On je danas osuđen u Hagu. Aha. Da li možeš da pretpostaviš zbog čega? Pa verovatno Hag je za te osuđenike, ratne zločince ili šta već, tako da, pa verovatno zbog toga sad, koliko je to tačno, to ne znam. Ratko Mladić je bio komandant u nekom ratu, valjda u ratu u Bosni kada je bio, i osuđen je za genocid nad Hrvatima. Komandant snaga Vojske Republike Srbije u ratu. Srpske. Republike Srpske, da, u ratu ovoj 90-ih. E, danas je osuđen, da li znate zašto je osuđen? Danas je osuđen po... Koliko ja znam, jedno, osuđen je, smatra se krivim po 6, valjda tačaka od 10 za koje su ga inicijalno optužili, od kojih jedna jeste genocid koji je izvršen u Srebrenici nad muškom i dečačkom populacijom. Znam ko je Ratko Mladić, nisam siguran zašto, znam da je osuđen za ratne zločine. I da je bio, ne znam više ništa. Ste uopšte pratili šta se dešava sa tim slučajima u Hagu? Koliko vas je to uopšte zanimalo? Pa iskreno ti kažem, mene bi trebalo da zanima, budući da studiram ove političke nauke i da treba postanem politikološkinja, ali u poslednje vreme nekako nasleđem 90-ih ni teretom se nisam nešto preterano bavila. Pre jedno dve godine me to baš interesovalo, ali sad nekako mi je palo dosta interesovanja.